izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dragi naši, dobrodošli u scenu. Iako je delovalo da je u braku Dragane Mirković sve u najboljem redu i da pevačica živi bajku, dogodio se krah ljubavi posle 24 godine braka. Dragana navodi da oni ne žive zajedno već 3 godine, a njen partner već sada ima novu ljubav. Aleksandra Prijović podigla je vršac na noge. Bilo je dosta emotivnih trenutaka, ali ovog puta bez čuvenih suza. Tropico Band ima novu pesmu, a frontman ovog benda nam je priznao da ima ljubavi i posle razvoda. Regionalna diva pop muzike Nina Badrić navodi da je grad u koji se uvek rado vraća upravo naša prestonica. Ostanite uz nas jer slede sve ove priče. Dragana Mirković se razvodi posle 24 godine braka. Vršac na nogama, prija bez suza. Tropico Band ima novi hit. Ja za ljubav neću moliti. Pesma koja traje gotovo 3 decenije. Pevačica Dragana Mirković podnela je zahtev za razvod braka od Tonija Bjelića posle 24 godine bračne zajednice. Dragana je u saopštenju za javnost navela da ona i Toni nisu zajedno već 3 godine. A kako saznajemo, Bjelić je utehu našao pored 15 godina mlađe devojke, sa kojom je već započeo zajednički život. Svi detalji raskida i kako su podelili imovinu, koja se procenjuje na milione evra, kao i to koliko je podršku Dragana dobila od koleginica, pogledajte u nastavku. Dragana je o krahu braka i detaljima obavestila javnost saopštenjem, dok se Toni nije oglašavao. Ali kako saznajemo, nastavio je dalje. I to sa 15 godina mlađom devojkom. Sa velikom tugom moram da vas obavestim da sam predala zahtev za razvod braka. Već dugi vremenski period moj odnos sa Tonijem nije više ono što je bio, a poslednje 3 godine mi praktično vodimo odvojene živote i ne živimo pod istim krovom, navodi se u saopštenju. Uprko svim nepomirljivim razlikama zarad dobrobiti svoje porodice i zato što sam tako vaspitavana, učinila sam sve da spasim zajednicu koju smo nekada imali. Međutim, sa vremenom je taj jaz postao sve veći. I shvatila sam da veću štetu činimo svojim najmilijima, ostajući na silu u nečemu što odavno ne funkcioniše, nego stavivši tačku na naš brak, piše u saopštenju. Prema Toniju ću uvek gajiti poštovanje kao prema ocu svoje dece i nekome sa kim sam provela mnogo lepih godina. Navedeno je u Draganinom saopštenju. Kako saznajemo, Toni sa 15 godina mlađom izabranicom živi u Nemačkoj, a upoznali su se na Draganinom nastupu. Toni je pazario vilu za život sa novom partnerkom, a luksuzni prostor poseduje bazen. Nakon što je Dragana javno objavila da se razvodi, od Tonija ni traga ni glasa. Na pozive naše redakcije kako bi čuli drugu stranu priče nije se javljao, a profil na Instagramu je ugasio. Dragana se često nalazi na spiskovima i listama jedne od najbogatijih javnih ličnosti sa ovih prostora, a njeno bogatstvo se procenjuje na 100 miliona dolara. Nakon kraha braka, Toni je, kako se priča, Dragani ostavio dvorac u Beču, gde pevačica sada živi sa decom. Dragana i Toni, pored dvorca koji su zakupili na 100 godina, posjeduju brojne nekretnine, što u Austriji, što na Balkanu. Firmu za prodaju luksuznih automobila, kablovsku i satelitsku televiziju. Pevačica se mesecima unazad na aerodromima nije pojavljivala sa Bjelićem, kao ni sa porodičnim vozačem koji je radio za njih, kako je to pre bio slučaj. Dragana je koncert u Beogradskoj areni trebalo da održi u decembru, međutim zbog smrti Tonijeve majke, kako je navela tada, odložila ga je za februar. Toni se pojavio na koncertu sa njihovom decom, ćerkom Manuelom i sinom Markom. Poslednja fotografija na kojoj su Toni i Dragana zajedno pozirali srećni i zadovoljni objavljena je 2020. godine. Oni su tada pozirali zajedno sa Lepom Brenom i Bobom Živojinovićem u Monte Carlu. Pevačica je 2 dana pre nego što je objavila vest o krahu braka bila u Crnoj Gori. Sa svojom decom Markom i Manuelom posetila je manastir Ostrog.
Draganu Mirković podržale su koleginice Ceca Ražnatović i Jana Sević. Pa to stvarno ne mogu da komentarišem. Ja niti znam šta se dešava u nečim životima, niti me to zanima. U svakom slučaju uvek je pretužno kada se jedna porodica rastura i stvarno nikome to ne želim. I niko normalan to nikome ne želim. Jeste u koleginicu? Eto, meni broj. Naravno da jesam. Ne želim uopšte da komentarišem. Dragan uvek ima moju podršku. Ja nju jako volim i kao čoveka i kao hvala. Vidite šta je gospodin čovek. Dragana uvek ima moju podršku, kao što sam rekla, privatno je volim, poslovno je volim i kao pevačicu, kao umetnika, tako da ostalo je tu. Dominacija Aleksandre Prijović se nastavlja. U Vršcu su je dočekali ovacijama, a hitove ove mlade zvezde pevali su sa njom u glas od reči do reči. Pored sjajnog nastupa, Aleksandra je prisutne oduševila i haljinama koje je nosila, a svi detalji sa koncerta slede u nastavku. Pevačica Aleksandra Prijović je nastavila svoju uspešnu turneju i napravila spektakl u Vršcu, a publika ju je kao i uvek dočekala ovacijama i u sjajnom raspoloženju. Hala je bila puna do poslednjeg mesta. Aleksandra je na scenu kročila oko 21 čas, a okupljena je oduševila i stylingom, odnosno dugom haljinom sa prorezima oko grudi. Inače, u pitanju je kreacija poznate modne marke Cavalli, čija je cena blizu 3000 dolara. U publici su ovog puta kao podrška bili njen otac Nedeljko i njegova izabranica Lela, koja je proslavljala rođendan. Nakon prvog bloka pesama, ova mlada zvezda se presvukla u vatrenu mini crvenu haljinu od lateksa, kojom je zapalila masu u Vršcu. Atmosfera je do samog kraja koncerta bila na vrhuncu, a sudeći po Aleksandrinom osmehu, i više je nego zadovoljna još jednim u nizu uspešnim koncertom. Sale Tropiko ljubavnu bol posle razvoda sa Jovanom Pajić iskoristio je i kao inspiraciju. Period nakon bračnog brodoloma za njega bio je veoma težak. Jovana i on ostali su u dobrim odnosima zarad svojih ćerki, koje su sada u osetljivom dobu. Strogi su roditelji i nadaju se da će naslednice biti njihova slika i prilika. Pevačev život nedavno je upotpunila nova ljubav, koju je do sada ljubomorno čuvao samo za sebe. Nakon pauze pesma Moj Beograd uvertira je pred novi album Tropiko benda. Sada smo ponovo počeli neku eru snimanja svega i pesama. Probudili smo se, došlo je naših 5 minuta za nas same kao osobe, gde smo se mi svi popravili nekako drugačije. Prošle su neke tužne godine, tužni dani, tužni periodi u životu koji su iza nas. Svi smo srećni, ispunjeniji, zadovoljniji. Tako da mislim da konačno i možemo velikodušno da podelimo sa našom publikom sve ono što smo radili. Ko nije doživeo ljubavnu bol, kažu da nije ni živeo, već preživljavao. Ja jesam konkretno, pa dobro, to vi svi znate da sam ja to sve preživeo. Tako da, da je to sve nešto što je apsolutno normalno. Bitno je preživeti. Ako ne preživiš, onda imaš problem. Ako ne preživiš, onda, ako preživiš, onda si živ skroz. Krah braka sa Jovanom Pajić teško je podneo, a za oporavak mu je bilo potrebno vreme. Teško je čoveku da se podigne iz takve vrste bola. A to je sve sada nešto što je prošlo, sada je neko drugo vreme, neki drugi lepši momenti. I kako za nas oboje, kako i za celu našu porodicu i za sve. Tako da smo svi sad super, nekako svi smo srećni i zadovoljni. I vreme je da eto, ponovo neku lepu energiju sa ljudima delimo. Jer je ružno gledati čoveka koji je u emotivnom bolu ili koji je bilo u kakvoj vrsti bola. Tako? Lepše je da gledaš čoveka koji je nasmejan i srećan. Više ima da ti pruži. Ono što je najbolji lek za sve je definitivno ljubav. Sale svoju čuva ljubomorno za sebe,
ali ne krije da uživa sa svojom srodnom dušom. Ne bih puno da pričam na tu temu, zato što mislim da ni nema potrebe, ako baš svakoga zanima. Ja sam jako emotivno ispunjen čovjek trenutno, što se negde verovatno da i videti, i to je to. Pa ljubav utiče na sve. I mislim da je ljubav nešto što čovjeka meni iz korena, jako mi je drago zbog toga. Jovana i Sale krenuli su dalje, ali kada su njihove ćerke u pitanju, kao roditeljski par su tu za njih. Deca su tu da budu deca, a mi smo roditelji tu da budemo roditelji, da vaspitavamo našu decu najbolje što možemo i da im se naravno sad u ovim godinama koje su jedna teenage faza, druga faza osnovne škole i gledanja teenagera, smo tu da budemo pravi roditelji. Moraju prvo da nauče da poštuju sebe, pa onda možemo da razgovaramo dalje. Da budu tačne, da budu dobre u sportu, da budu dobre u tim stvarima kojima se bave, da budu dobre u školi. Prvenstveno da budu dobre ćerke, dobre unuke, dobre drugarice. Kakvi roditelji, takva i deca. Tome se definitivno nada Sale. Ja znam kakav sam ja bio kad sam bio tineđer i ona zna kakav je bila ona, tako da ne možemo da očekujemo ništa izvan toga toliko neko ludilo. Borimo se, držimo sve konce u rukama za sada, nadam se iskreno će tako ostati. Kada je vaspitanje u pitanju, Jovana i Sale su strogi prema naslednicama. Oboje, više nemamo dobar loš policajac. Ovo je vreme kada rastu deca, mala deca, mala briga, velika deca, velika briga. Ovo je vreme kada deca ulaze u neke godine gde baš moramo da budemo budni svi i da pratimo šta se sa njima dešava. Da ne bude da ćerku lajavam na TV-u, ne bi više njoj. Nakon razvoda mnogi poznati parovi ne pričaju ili nemaju lepe reči o bivšim partnerima. Međutim, kod njih to nije slučaj. Mi tako nismo naučeni, mi smo tako vaspitane osobe, oboje, i mi imamo decu. Tako da mislim da bi bilo jako ružno u životu, pa sve i da ja kao nešto lažem ili ona, ne bi bilo jako ukusno da pričamo nešto ružno pred kamerama, a nije ništa ružno, nego smo stvarno i dalje sjajan par, roditeljski. Na početku karijere savjetovali su ga da se vrati u Leskovac, da bere paprike, ali sada je druga priča. Baš prvi nastup kad smo imali, moj tata nas je dovezao sa zastavom 128, imali smo Ćebiće i Jastojke pozadi, Marko i ja došli i mislili smo da smo mnogo jaki. Čovjek nam je tad rekao, vratite se, vi kaže, Leskovac, zaberite papriku. Mi onako iznervirani, rekao, dobro, kaj, čao. Svima je dobro poznata pesma Ja za ljubav neću moliti, koju je Nina Badrić, verovali ili ne, otpevala pre 28 godina. Da, dobro ste čuli, pre punih 28 godina. Ali to je hit koji dan danas traje i peva se istom jačinom kao i tada. Beograd je grad kom se uvek rado vraća, a za njen nastup se uvek traži karta više. Nova frizura, nova Nina, novi trend društvenih mreža i novi album koji nam priprema. Dovoljno razloga da ostanete uz nas u narednim minutima. Kažu da se dobrim stvarima ljudi uvek rado vraćaju, a pogotovo kada je dobra pesma u pitanju. Pa je tako i u slučaju Nine Badrić, koja se uvek rado vrati u našu prestonicu i za čiji se nastup uvek traži karta više. Pa neizmjerno mi je drago, kao i svakom umjetniku, da dođeš tamo gdje si voljen i gdje te ljudi vole. I bila sam sretna kad mi je Miša javio još prije ne znam koliko da je koncert ono rasprodan bio u svega ono 2-3 dana. Tako da i bez nekakve reklame, bez ikakve reklame zapravo. To je najljepše od svega, dolaziš na ljubav. Kako je i sama rekla, koncert možda jeste rasprodat bez ikakve reklame, ali tu su njeni hitovi kojima je zakoračila u ovaj svet i osvojila muzičku scenu. Za koju od svojih pesama ima utisak da publika nikada nije prestala da reaguje? Ja za ljubav neću moliti. Koje si godište? 96. Evo, 96. kada sam znala, sam objavila pjesmu Ja za ljubav neću moliti kad si se ti rodila. I ta pjesma do dan danas, što je duže sviramo, to je nevjerojatno, ona je sve novija, novija je svježa, sve više i više vole neke svoje mlađe generacije. Ta pjesma nije izgubila na svom sjaju nimalo. Tekst koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim, delo je njenih misli i inspiracije koju je imala u tom trenutku. Ja sam je napisala zajedno sa svojim suradnicima, Ilanom Kabiljom, i ja sam znala odmah da će ta pjesma, ne da će biti hit, nego da će biti drugačija od svega što se tada nudilo. A tako je i 28 godina kasnije.
28 godina kasnije, večeras ćemo je pjevati i čućeš reakciju i tu pjesmu naprosto ljudi obožavaju. Tad sam napisala tu pjesmu, ono, dječji, znaš ono, tekst. O našoj ljubavi se priča kao ja za ljubav neću moliti, više se neću za tebe boriti. A to je danas postala nekakva uzrečica na TikToku i ljudi to šeraju. I ona je svjesna da su društvene mreže uzele maha u svim segmentima života. Pa koliko prati dešavanja na ovim platformama? Danas ako nisi na društvenim mrežama, ti ne postojiš zapravo. Muzika se svela na digitaliju. Ti više nemaš album. Znači, niko više ne znači jedan CD. Ja ću sad u 5. mjesecu objaviti album, ali objavit ću ga digitalno. Znači, ako nisi u korak s vremenom u kojem živiš, onda je to veliki problem za umjetnika. Očigledno je da nema problem sa tim, jer mnogi njene kolege kažu da žale za prošlim vremenom. Mislim, ploče su bile zakon, pogotovo kazete. Evo, stvarno. CD-i, znači, sad ih imam doma, hrpetinu. Niko više nema CD player u autu. Tako da vrijeme svako nosi svoje. I zato je svaka promjena na bolje dobra promjena, pa čak i kada je u pitanju frizura. I onako meni je vrištala ono neka potreba za generalnom promjenom. Zato što radim novi album koji je malo drugačiji, produkcijski i jednostavno predugo godina nekako sam se ostala u jednom izričaju, ajmo to tako reći. I sad mi je neka faza valjda da ono, vraća se na početak. Da li to znači da nam sada dolazi neka nova Nina Badrić? Uvijek će to biti Nina i ono je moj prepoznatljiv zvuk, ali produkcijski sa jednim velikim odmakom. U to ne sumnjamo i zato sa nestrpljenjem očekujemo Maj i njen novi album. To bi bilo sve za danas. Sa nekim novim pričama o poznatima vidimo se i sutra u isto vrijeme i na istom mjestu. Hvala vam na pažnji i doviđenja.